Tanja, nosite ime i prezime, da kažemo, poznate srpske glumice. Da li su vas nekada, kad vide ime i prezime, možda pomisla ako nešto zovete, da je ona? Da li ste možda imali nekad neku situaciju? Joj, svakako, znači to se uvek dešava. Prvo me pogledaju ili ako ih pozovem, zastanu na trenutak, znači nema telefonskog, ne čuje se ništa i onda krenu ono dalje. Dobro, da, to je vrlo zanimljivo. Vi se bavite od uvek pevanjem, folklorom, prosto umetnosti ste, da tako kažemo. Hteli ste da budete profesor fizičkog? Da. Otkud ta želja? Pa zato što sam uvek bila aktivna što se tiče u školi fizičkom kulturom i uvek sam išla na takmičenja, tako da mi je to bila ta želja. Međutim, vreme je bilo takvo. Ja sam, moji su... Koji ste sport najviše volali? Gimnastiku, onda atletiku i usto i rukomet. S koliko godina ste se udali? Kažete da ste se mladi udali. Da, sa 17 godine. A koliko su vam deca? 28 i 25. O, čoveče, da. Da. A vi 40 i koliko? I 6. I 6, da. Da. Je li vas to, što ste se udali mladi, kočilo u nečemu u životu? Pa ne. Ne, mislim, ono, išlo je, znači, sve uporedno, dok su deca bila mala, bila sam više, ono, vezana za njih, ali kada su oni krenuli, ono, ta šesta, sedma godina, da odluče o sebi šta bi voljeli, čime da se bave, ja sam onda opet bila uz njih, svugde sam ih pratila, starijeg, pošto je trenirao fudbal, njega sam pratila na tu stranu, mlađi violinu, i onda sam opet bila ispunjena nečim lepim, što se i meni svidelo i imala sam tu neku želju iz svoje mladosti. Čime se danas bavite? Rekli ste da ste završili samo osnovnu školu. Je li ono žao što niste dalje otišli? Da, svakako. Znači, ako bih nešto menjala, menjala bih tu, što se tiče sporta, jer, kažem vam, znači, to sam od uvek volela, a i muziku, naravno, ali evo, kroz muziku mogu i sad sebe da prikažem. Došlo je vreme i za to. Jeste, baš tako. I kažite mi, molim vas, da li ljubav opstaje i kada sudate tako mladi? Znači, vi ste već 30 godina zajedno. Kako to funkcionira? Pa naravno da opstaje, jer u jednom braku je potrebno, znači, dosta razumevanja i to je najbitnije u svemu.